Bursko porodilište je dobilo nova ulazna vrata zahvaljujući donaciji humanitarne organizacije Borci za Bor u saradnji sa privatnim firmama. Vrednost donacije je 90.000 dinara. Posle dužeg vremena postavljena su nova vrata, što je izuzetno značajno za zaposlene i porodilje. Pa inicijativu smo dobili odavde, to jest apel od zaposlenih da vrata nisu baš kako treba, otvaraju se stalno, obijaju ih. Na kraju, eto, ovde ipak dolaze majke, odavde deca, da kažem, izlaze u naš svet, redno je da izađu na novo vrata. Pre nekih mesec dana smo pokrenuli akciju i u roku od dva dana smo našli donatore, te se zahvaljujem stvarno od srca, ljudi su ispali više nego korektni. Borskom porodilištu, s obzirom na veliki broj problema, svaka donacija je dobro došla. Nadamo se da nećemo stati na ovome, da ćemo i dalje imati prilike da imamo takve donacije, ne samo od boraca, i od drugih ljudi koji mogu da prepoznaju koliko je ovo deljenje bitno, kako ne samo za nas zaposlene, nego i za naše porodilje, buduće porodilje, ceo naš grad. Smatram da smo to zaslužili, jer smo trenutno, znači, porodište broj 1 u istočnoj Srbiji po broju porođaja godišnje, ne padamo, hvala Bogu, znači, prošle godine smo bili blizu 400 porođaja, ove godine prebacimo 400, tako da u tome će ljudi videti da zaista mi zaslužujemo i treba da dobijemo takve donacije. Borci za Bor u ovoj godini su organizovali stotine humanitarnih akcija, a najviše su pomagali deci i borskom zdravstvu. Pa uzimali smo EKG aparate, nabavljali smo neke lekove, da kažem, koji ovde ne mogu da se nađu za osobe koje boluju od šećera. Imali smo stome, isto tako hodalice, guralice, uniforme doktorske, da kažem, dosta toga je baš bilo. Uz ovu donaciju pred novogodišnje praznike humanitarna organizacija Borci za Bor deli i paketiće deci sa posebnim potrebama. Ovim akcijama završavaju godinu za koju kažu da je bila izuzetno uspešna, a humanitarni rad nastavljaju i u narednoj godini.